Ajde, ajde probati polako, ponovo opet ustaneš, slobodno znači, bez toga, slobodno, bravo, a, svaka čast. Bravo. Sada ne mogu ovo. Bravo, šta kaže sutra? Super, super. Dobro, dobro. Dobro, ajde. Ja mogu da se ispravim. Dobro, ajde sad ovako, dobro, ajde sad, slobodno pravi korake, ajmo to, bravo. E, bravo, to desna me noga interesuje, odlično. Dobro, kako ide desna noga sad? Ide bolje. Dobro, odlično, dobro. Genijal. Dobro. Odlično, dobro. Vidi, mnogo bolje, znaš što ja imam se? Da ovo me ne boli. Da, da bi mogao više, mogo da, znači da. Mrežica je u pitanju jer je bila ovaj hernija, bio je bruk, znači opersa mrežica. I čovjek je znači od naprezanja konstantno na rehabilitaciju u Zolotoviću, kako ja da kažem, vucaranje, dizanje, podizanje, okretanje, tako da je trenutno dodatni problem još što je ovaj od te mrežice što može bude i da je napukla trenutno. Dobro. E ovako, ajde ponovo se ispraviš prema meni, dobro. Staneš tako, okej, polako. Dobro, dobro. Okej. Okay. Mislim, da, šta kaže supruga? Totalno drugačiji. Pa ne mogu reći. Znaš kakav si? Imam ošće da imaš sad, kako da kažem, drugi. 100 kila manje na sebi. Da.